Águilas del monte, del monte será, se le oye en la... Preživljavanje je pre svega borba sa samim sobom u bilo kojoj situaciji. Preživeti sve svoje strahove i nesigurnosti. Onog momenta kada si siguran u sve, a najviše u sebe, preživit ćeš bez obzira gde i u kakvoj se situaciji nalazio. Andrej Maričić. Prvi deo. Cada vez que voy al mar, se me presenta mi estela y al ver la profundidad, donde mi amante navega. Čekaj, prvo da objasnimo zašto si sa te strane, da meni sve jedno s koje si strane. Ali moram da priznam sad kad si da, mi rekao... Da, ja vidiš, drugačije. Ne? Jeste drugačije, kao da ti sad mene nešto pitaš, a? Da, pa ne, navikao sam već ono koliko godina radim na televiziji. Aha. Pa onda, znaš, navikao sam uvijek da mi bude sa ove strane, jedna kako sam krenuo da putujem i da radim to, ono, navikao sam se to. I onda mi je nekako jako čudno, na primjer, bio sam u nekom plemenu i onda su oni kao, ne možeš ti njih sad da ispomeraš, kaš, sad ti sedi ovdje to. Nego oni sednu gdje sednu i ti se negdje uglaviš između njih. Mm-hmm. Ja sad da bi kadar bio okej, okay, ja stanem između i onda sad kad pričam sa ovim plemenskim starešinom, to je okej. Okay. Međutim, kad se okrenem, onda krenem pričam, uhvatim sebe da izgledam snimku ovako. Mm-hmm. I onda mi je neko jako čudan bilo. I tako, zato sam i rekao da, eto, bilo mi bi super. Mi smo fini ljudi, da, jedna da može, dobra emisija, domaćini, izvolite već kad ste. Koliko si u Srbiji? I koliko ćeš u stvari još da budeš u Srbiji? Pa ovdje sam sad, zbog ove sad situacije, ove godine sam uspio da idem samo dva puta po mjesec dana na snimanje. Mm-hmm. Radio sam Afriku i tu sam još nekih desetak dana i onda krećem da radim Južnu Ameriku, pošto mi je to već bila ono želja od pre dve godine, ali nisu mogle kockice da se slože zbog krenula i korona i tad. I kad se vraćaš onda iz Amerike, Južne Amerike? Pa, vraćam se početkom godine. Znači, početkom sljedeće godine? Da. Znači, radim dva puta. Znači, ne mogu da spojim. Naprimjer, dolazi, mislim, to vi najbolje znate, mm-hmm. dolazi do zasićenja materijala. Odnosno, pre svega, ja ne mogu da, kreativnost mi je opada kako snimam, budući da sve snimam sam. Mm-hmm. I onda mi je jako teško da imam tu neku koncentraciju na maksimalnom nivou sve vreme i da imam... To izgleda ovako, na primjer kada dođem na snimanje i onda sad ono što ja snimim u prva tri, četiri dana, to je ono kao wow, ovo ću da snimim. 15. dana bi prošao, pored toga ne bi ga ni pogledao jer mi je muka svega i ne bi snimao ništa. Tako da generalno otprilike... Mislim, malo 20. znamo, malo nešto o tome. Da, pa to. Ali ti si meni došao u pravom trenutku. Jeste. Veruj mi, zato što me toliko raduje ovaj razgovor, da došao si mi taman ono u 15. danu. Da. Pa si mi dao sad dodatnu snagu. Može, da, naravno. Nego vidi, Andrej, nisam ja tebe džabe dovela. Mhm. Ovdje u šumu, mada smo mogli bilo gde, jer ono koje šta ću da te pitam, to verovatno i sam znaš, ali verujem da ćeš meni da ipak otkriješ tu tajnu. Mhm. Kako bre mi da preživimo sve ovo? Pa meni, mislim, u ovom ovakvom okruženju, meni je, ja bih mogao da preživim kad god. Znači, ovo okruženje. Znači, sad mene teraš da ja prođem pola džungli svetskih da bih ja mogao da dam odgovor. Nego kažem, svako se teško snalazi u nekom okruženju kojemu baš i nije... Ja, na primjer, u betonu, na betonu, asfaltu i sve to mi nije okruženje. Ja, na primjer, nekad... Ja stvarno ne znam, ja sam ona osoba koja kada nije na snimanju, uvek ili u nekoj šumi ili odem na vikendicu ili ono, retko kada ono, da kažem, što bi ljudi rekli kao odem do grada, odem u grad, ali generalno svaku u svom okruženju, na primjer meni je ovdje okej, okay, ali na primjer u betonu, među ljudima, eto, među ljudima. Meni u suštini najveći problem je da se snađe među ljudima. Znači, jel moguće? Da. Znači, kako to izgleda nama? Kao da si ti otkrio sve ljudske tajne ovdje, mm-hmm. u ovoj civilizaciji i onda si
kada si sve to otkrio, rešio da otkrivaš i neke druge civilizacije i neke druge ljude. Jeste, to jeste. Znači, volim da otkrivam, znači, ono što si rekla, znači, nove kulture, nove običaje i sve to, snalazim se super u momentima kada ja to treba da istražim, da otkrivam, kad sam tu sam i nešto. Ali kad se već nađem u nekoj već poznatoj sredini, gde ono se vrti jedna ista priča, ono se to meni, to bude dosadno. Ne mogu, uvijek mi treba neki izazov, treba mi nešto novo, uvijek želim nešto novo da saznam. Znači svaki moment tražim da saznam nešto novo, ali ako sam već ono, kažem ti, u sredini u kojoj već sve znamo oko neke stvari, nije mi to, tu se osjećam ako malo zarobljen. Posle ću da te pitam kad si stvarno rešio da pobegneš od ljudi, jer imam utisak da si malo i bežao. Ja sam. Ali prije nego što te to budem pitala, kad sam rekla kako sve ovo da preživimo, na sve sam mislila. Mislila sam ne samo na ovu situaciju koja nam se događa, koja je stvarno jeziva i to samo dodaje na sve ono što smo već nosimo u sebi kao nelagodu, ali kako da preživimo to stalno, ta borba za život u smislu gole egzistencije, sad ja tebe to pitam jer ti to bolje znaš, ali kako to da sastavimo od 1. do 15. od 15. do 1. Da, to jeste, da. Kako da preživimo, recimo, evo baš u ovom trenutku, svako jutro kad se probudimo, koliko je zaraženo, koliko je ubijeno, koliko je mrtvih, koliko je ubijeno. Kako to da čovjek preživi? Mislim da je tu glavni... Tu podelu među ljudima, to stalno... Mislim, tu glavni problem pre svega u tome šta ljudi misle da je prioritetno. Mislim, nije normalno da ti ustaješ sad svakog jutra i da dobijaš informacije koliko ljudi je umrlo, koliko je. Ako ćemo tako, sada je korona i pandemija i onda sada ljudi... Da, ali mislim, informacije, i sa tim je teško ali živjeti. Opet, da, i naravno, u tom. Pa naravno, ali opet s druge strane, zamisli kako bi to izgledalo da je recimo da sad svako jutro obaveštavaju koliko ljudi je umrlo od raka, koliko je umrlo od... To su neke informacije, imamo mere i treba se svega pridržavati, ali nema potrebe obaveštavati ljudi i već na svu muku koju imaju i sad im treba još i to da svako jutro sad saznaju koliko je zaraženo, koliko je umrlo i to. Znači, neće se niko zaplašiti toliko, neće ljudi, znači, postoje neke, neke humane mere koje ti možeš da postaviš da bi ljudi ono shvatili da treba da se vakcinišu, ne, vaš izbor ili ne, ali u suštini da znaju da šta treba da rade. Da ne ugrožavaju drugog čovjeka, ali taj moment sam se, mi smo sad generalno smo se svi zatvorili, mislim, gledam ja iza po sebe, mislim, manje više mi sad ne znamo, mislim, znaš onaj moment kad se vidimo. Aha, baš ti hvala. Ali vidiš sad ovo. Ja sam se malo sekirao. Ne, ali taj moment, znači, nemaš ti sad ono, nije ti spontane, nije ti prvo što poželiš. To. Nego je uvek ono sad si na granici. Da li će on, da li ću ja. Bukvalno. I zbog toga smo se svi malo ono kao udaljili i samim tim smo postali, imamo i te telefone i sve. I onda na telefonima ja ono gledam neke drugari i sve tako, danas je 5800 zaraženo. Čak ni one, što kažem, glupave stvari pandemije koje smo gledali na telefonima, to više ni to više neko ne gleda, nego samo gledaju sad vesti koliko je zaraženo sve to. Sam taj moment da krećeš, da počinješ dan sa lošim vestima, jer ti ako pratiš koliko je ljudi zaraženo ili umrlo, to ne može ti bude dobra vest da počinješ dan. To su loše stvari. Jel može emocijom da se manipuliše, pošto mnogi o tome govore da je ovo možda i najjezivija manipulacija strahom? Dobro. U nekom našem savremenom životu, ono što mi živimo za našu generaciju. Jel to sada može, recimo, u tim udaljenim plemenima, jel mogu, recimo, bušmanima da se manipuliše? Jel strah isto tamo što i ovde? Pa, to je sad ono kao pitanje svesti, odnosno koliko su oni u suštini svesni toga, na primjer, ako pričamo sada, recimo, Bušman i korona. Sada, koliko ne, uopšte strah kao takav, to govorimo o manipulaciji kao takvoj. Mislim da to ne. U tim društvima, na tako tom primitivnom nivou, da to ne. Zato što je njima jedini, znači njima, oni strah i nešto što je loše, gledaju samo ono što je vizualno, ono što vide. Ti njima sada objasniš nešto, ono kao, pa mislim, ne vidim to i to nije to. Znači, njima je jedina stvar da prežive dan. Znači, to znači da mogu da jedu par puta u toku dana, ako imaju sreće, da napune stomake i to je to. Bilo kakva druga, to njih uopšte ne zanima i uopšte im to nije. Mislim da niko ne može da manipuliše u tom smislu ono njima da, znači oni imaju neku svoju
svoj pravac u toku dana, mm-hmm. kažem namjerno u toku dana, ne u toku života, jer njima je dan bitan. Znači, ne razmišljaju u budućnosti mnogo. Znači, razmišljaju samo taj dan da ga prožive najbolje što je moguće, dakle, i da prežive. Znači, idealna, prežive. Idealan narod za mnoge političare. Pa, mislim, da. Mislim, generalno... Da prežive i da ne pitaju. Primitivna društva. Mislim, ta društva, plemenske zajednice i sve to. Imaju mnogo bolje načela i mnogo bolje načine kako funkcionišu nego mi. Savremena društva. Mm-hmm. Ja sam se u toliko situacija susreo sa time da dođem i predstavnik sam nekog savremenog društva. Tako je. I da u nekim momentima se sramim samog sebe što mi ne postupamo tako kako oni postupaju u pojedinim situacijama. Znači, mm-hmm. bilo mi je totalno nelogično da takva plemena imaju tu vrstu, pre svega, emocije. To je ono što se izgubilo u savremenom društvu, to je emocije, da. To je definitivno ta emocija. I ta empatija koju ti ne moraš da mi pričaš koliko je ljudi jutro zaraženo, ja znam da neko ko je meni važan i blizak da. Zapravo mora da preživi isto onoliko koliko moram da preživim da. I ja. To jeste. I ono što je kod njih jako bitno, da oni sve što ono što ti očekuješ da neko uradi za tebe, Neće on to tebi da priča, da te maže, kao što generalno mi radimo, nego ti ćeš to vidjeti u njegovim delima. On će to da uradi i oni se osjećaju mnogo bolje kada nešto lepo urade za nekog drugog, nego za... Ne, razumeš? Da. Znači, nemaju one kao priče, ona prazne priče ko mi, mm-hmm. nego oni stvarno urade nešto da se druga osoba osjeća što dobro. Što su za i da tebe uradili Bušmani? Znam da si sa njima prilično impresioniran, jer si bio iznenađen njihovom... sa Bušmanim, da. Njihovim načinom života koji je tako stvarno... Uverio si se zapravo da oni žive tim životom koji je zaista najprimitivniji u smislu tom da potreba, ne znam, to preživljavanje da. I tako reći. Da, pa mislim, ja sam sa Bušmanima bio kraće nego što sam bio sa Mentavajima u Indoneziji. A da, i Mentavajima, tako da. Je, da. Ali generalno su slični. Slični su, s tim što su Bušmani žive u mnogo težim uslovima. Aha. Prirodno težim uslovima. Pa, prirodno težim uslovima. Mi sad ono, kad pričali o tome da se napravi neka paralela mm-hmm. između života tamo i ono, mislim, bilo ko od nas iz modernog društva da ode da samo živi jedan dan sa njima, bi shvatio da ni jedna stvar u ovom našem svetu nije vredna ni trunke ono da razmišljaš o njoj, da se brineš oko čega je bilo. Jer taj način života koji oni imaju tamo i prioriteti su potpuno drugačiji od onoga što mi imamo ovdje. Mm-hmm. Tako da ja sam sa Bušmanima probao svakakve stvari, mislim oni su, ali oni, znaš kako, oni sada na primjer, pošto oni vide belog čovjeka, aha. i sad oni generalno belog čovjeka smatraju... Slabićem? Pa ne, mislim to je glupo. Mi sad gledamo u smislu, sad kad se pojavi beli čovjek, mi smo sad kao u odnosu na njih kao superiorni u smislu ono kao ne, pa daleko od toga. Da možda oni misle ipak da bijeli čovjek ne može da se snađe tako dobro u prirodi kao što to. Oni da, mogu da se snađe. Oni mislim to da imaju više sažaljenje prema belom čovjeku. Da, oni sad, evo recimo mene kad vidim, mislim oni su niski svi, ja imam 1,90 m, oni su otprilike tu su tako negde i sada sama moja pova, još ono duga kosa, brada i sad ja im delujem ono sad. Ali opet oni smatraju ono što si ti rekla, oni smatraju kao u njihovoj glavi je, ha, vidi ga ovaj neće ovdje sigurno da izdrži neće ni više ni dva dan. Ajde sad mi da mu pokažemo najbolje što imamo. Aha. I onda je to bilo, oni su mene za jedan dan prošli sve, znači, pošto je, tad kad sam došao, obično u pleme kad dolaziš, donosiš darove. Uh-huh. A kad kažem darove, ne kupuješ im crno vino, čokolade ili bombonjeru, nego darovi u smislu da njima je to najbitnija hrana. Mm-hmm. I donio sam ja tu sad brdo neke hrane, u smislu taj ugali, odnosno taj tu neku kao kukuruznu palentu, mm-hmm. to je njihovo ko oni jedu. Mm-hmm. I pošto oni žive na granici sa Masajima, sa Masaj plemenom, mm-hmm. i sad je poenta da oni se ne mešaju. Mm-hmm. Masaj pleme je jako opasno pleme i ako im uđeš na teritoriju, oni bez problema će da te ubiju, tamo nema šanse. Da, likvidiraju da, te, da, pošto nema, je to njihovo. Da, to je njihovo. I onda sam ja kao belac i kao neke zajednice, znači ja sam otišao iz jednog plemena u drugog, trebalo mi negdje 6-7 sati kroz pustinju da idem, ali to je jedina pozitivna stvar moderne tehnologije i dronova. Znači ja sam imao dron tad, mm-hmm. podigao sam dron da vidim otprilike gdje je to drugo pleme i onda sam osnuti neke koordinate došao do plemena. Da, i onda je. Sam došao i onda u Masaji, mislim sad zamisli ono usred ničega, Afrika, blizini Serengetija, znači ništa nema.
pojavljujem se ja sa rancem i ispred mene celo Masai pleme koji gleda kao šta. A to nije ono Masai pleme što kaže ljudi, one sa Zanzibara, oni što igraju na plažama. Ne, to ne, oni se, ne, ne, ovo je Masai sam, koji su spremni ne, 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 da brane teritoriju. Ovo su pravi Masai, jasno. I onda je bio fazon kao kako da se uzme ovaj, što ja radim, što sam došao. I onda sam ja znao da ću ja tog jarca kog sam teo da kupim, kao moj poklon bušmanima, da platim više nego da kupim trkačko konje u Evropi. Ali nisam mogao da se vratim ništa. Dobro je kad nisi životom platio. Ali u svakom slučaju napravio sam ja tu neku trgovinu i onda sljedeća scena, ja i jarac, ja ga vučem na povodcu, idemo kroz pustinje, dolazim do bušmana i onda oni kad su vidjeli da sam ja donao jarca, time sam i kupio. Znači, onda sam bukvalno ono mogao... Postao si pravi kralj bušmana. Da, onda su mi dozvolili da spavam sa njima u tom njihovom hatu. Spali smo na zemlji i taj dan je bilo sve. I probali smo, oni su naravno tog jarca morali su da ga... Prinolešili žrtvi, da, tako kako je. Žrtvu, da. I onda naravno da bi dokazali kako oni zapravo žive, oni iznutrice jedu žive. Znači, pali sve iznutrice. Naravno, morao sam da jedem iznutrice jer da nisam jeo iznutrice, žive, onako vruće, koje je jako zanimljivo. Nisam mogao ni da radim ništa sa njima. E, to je ono znači, što ti sad moraš da njima dokažeš, mogu ja to da radim. Ne, ti u stvari njima treba ipak da dokažeš da si ti dovoljno, da si dostojan njih pa, i njihovog znači, života. Znači, iako, sad kada pričamo o tome, u nekim situacijama, na primjer, konkretno kad krenem od sebe, ja sam u svom životu i do sada prošao mnogo više i mnogo više područja i nekih teških situacija nego što su oni, ali oni se na svom terenu snalaze odlično, ali ja sad ne mogu njima da objasnim, pa znaš, ja sam bio u džungli, ja sam radio ovo, ja sam prošao ovo. To neće da te čuju. To, da. Ali onda ti sam morao da si... Ti kod mene si kod na mojim uslovima najtežim uslovima. Na mojoj teritoriji, tako da mora se prilagodiš njima. Ali kad si sad rekao, u stvari, koji ti je to putovanje ipak ostalo kao najteže putovanje? Gde si se razboleo? Da, nisam se razboleo, nego... Gde su te lečili, ne znam... Da, to je bilo u Indoneziji, na ostrvu Sibera, to je u Indijskom okeanu, dole južno od Sumatre. To je pleme Mentawai. To je jedno od retkih plemena koji još uvijek ostaje u džunglama Indonezije. I... Je li to taj najteži tvoj moment u životu? Jeste, jeste. Tad sam bio, to je prvi put kad sam otišao kod njih i živeo sam sa njima par dana, nije to nešto bilo mnogo. I onda su oni stalno imali tu običaj da nazdravljaju, ono kao uzmu, naprave taj čaj, pa oni kao tu nazdravljaju nešto. I oni uzimaju vodu, generalno njihov želudac, njihov stomak i njihov organizam nije isto što i moj. I onda su beli čoveče, pa to. Beli, slabi ali, čoveče. Ali je onda smo popili taj neki čaj koji je, voda je bila iz ovog, ne iz izvora, nego iz rečice, aha, iz džungle. Koja nije bila dovoljno prokuvana. A u rečici u džungli oni imaju tu neku, Sumatra su neka divlja svinja koja je retka. Inači i divlje svinje uriniraju, jasno, vrše nuždu. To nije bilo dovoljno prokuvana voda. Znači i ja sam od toga, znači zarazio sam se to nekom bakterijom iz izmeta te divlje svinje. I sad, ja sam imao visoku temperaturu, 2-3 dana, nisam mogao da ustanem iz kreveta, povraćanje, mislim, katastrofa, ali šaman me je stan nekim travama mazao i radio neke stvari, izgovarao neke molitve. I sad, najgora situacija od svega je bila to što je on meni morao da daje tu istu vodu, da ne bi dehidrirao, jer nema druge vode. Tako da si se sad ti očeličio. Da sam se ja, možda ja sam... bi mogao sad lako da piješ tu vodu bez problema. I onda kad na kraju kad su vidjeli da ne može više, onda su na kraju kroz džunglu do reke. I onda smo išli do najbližeg sela. Trebalo nekoliko sati da dođe, onda sam bio nakačen na infuziju i tu sam nekako jedva preživeo. U selu ima infuzije? Kad kažem selo, to znači negdje 8-9 sati rekom, kroz džunglu, pa onda tu, mislim, i onda... A nešto što liči na neku našu savremenu civilizaciju? Ne, to liči recimo na... Sjećam se, bio neki krevet, masnom farbom, belom, onako prefarbom, ona je tanke, ali je rđa na njemu bila, ta masna farba opala pre 50 godina. I sećam se, doktorka je bila neka doktorka koja je pri UNICEF-u bila na razmjeni iz Indije, Indika neka doktorka. Tako da, to svega što se sećamo, sam bio buno, znači groznica i to. To si uplašio? Jesi prvi dan, vremena da se uplašiš? Prvi, to kad sam se otrovao i kad sam pao, mislim, ne u krevet, nego u polustan, u komu. Tad mi je prošlo sve i tad sam mislio,
to je to. Mislim, ovako izgleda kraj, 100%. Mislim, ja sam, stvarno sam se toliko loše osjećao da, mislim, nikada u životu sam se približno tako nisam osjećao nikada. Mm-hmm. I rekao sam, to je to. A onda, s druge strane, kao razmišljam, pa dobro, ovaj, radiš to što radiš, radio si to što si radio i kao, umrećeš na ovom mjestu, kao, opet, znaš, kao, ima neku simboliku, nije loše. Ali s druge strane, kao, ne, ne želim, imam toliko toga stvari da uradim i onda, kao, imam tu neku unutrašnju borbu. Kad sam ono došao sebi sve to i ovako razmišljam, Bože, ovo niko nije snimio. I to mi onda bilo, to mi onda bilo. Pa gdje ti je bila pamet, pa, što ne, nisi ne, uključio, ali, makar moment, jednu ne, kameru? Ne, nisam bilo kao, znači, to je bilo 3 dana borbe, ludilo. Ja nisam ni jednu kameru, jednu kameru koju koristim, tu je ono bila tu, tako da to ništa nisam uspio da snimim. Ali srećna strana te cijele priče što ja sam došao tu da snimam, mm-hmm, i nisam uradio svoj posao. I to meni i predstavlja veliki problem, mislim ono, i onda sam rekao vratit ću se jednog dana. I onda 2 godine kasnije sam se ponovo vratio u to pleme, mm-hmm, i dobio sam takvu čast od šamanončije. Mm-hmm. Generalno, mentavaji šamani imaju svake godine prave ogrlice posebne. I oni imaju ogrlice koje ih podsjećaju na neke bitne stvari u njihovim životinama. I pravilo je da šaman nikada ne daje svoje ogrlice nikom. Znači, on drži se za sebe i kad on umre, onda se te ogrlice zajedno idu sa njim. I onda svaka ogrlica mu za neku godinu, mm-hmm, koja je bitna. Neku simboliku, tako da. Tako je. I kada sam došao, on je video da sad mi smo sad pravi prijatelji, oni su se jako uplašili tada, znači taj strah u njihovim očima ja stvarno nikad nisam video. A kada sam se vratio, opet sad ta sreća u njihovim očima je bila neverovatna. I drugog dana nakon što sam se vratio, to sam i snimio sve, to napravio ceremoniju i poklonio mi je jednu od svojih ogrlica. I onda mi je rekao, od danas se zoveš Đori. Đori, mm-hmm, da, to mi je bilo ime. To ti je već treće ime. To mi je treće ime. Blago ne, tebi. Od tada danas se zoveš Đori zato što Andreje je bilo loše, zli duhovi nisu, napali su te neke zli duhovi, nemam pojma, i ne može tako, ti se sad zoveš Đori. Ja sam postao Đori, oni su mene zvali Đori, manje više, i onda kad krenula emisija se emituje kako su oni Đori, meni svi ljudi onda kako krenu da gledaju počeli da zovu Đori. Sad si Đori? Nisam sad, dobro, prošlo je malo vremena od tada. Čekaj, kuda ćemo, ova livada? A gdje bi ti, ovuda, po ovoj ravnici, a? Meni, kako ti trasiraš put kad uđeš u šumu? Jel imaš neki... Ne, ja kad uđem u šumu, ja kad vidim put, ja onda odem na drugu stranu. Ja volim da pronađem ja neki put. Jer to je generalno moja filozofija. To je ti životna filozofija? Uvek. Jer ako vidim neki put, znači tu je već neko išao, već je osjetio neko iskustvo, već je preneo nešto, neću idem tu, idem vamo da niko nije išao, naći ću nešto novo. To mi je generalno filozofija. Tebe u stvari to vodi. To i tvrdoglavost. Da, to je. To jedno s drugim inače ide. To i generalno. Jer kad mi neko kaže, znaš šta, posebno kad mi da neki izazov da ne mogu, na primjer, nešto da snimim negdje. Jao, ti ne možeš da uđeš, tu je opasno, to je neka favela gdje će da te opljačkaju, ne možeš da ideš tamo, ne možeš da se prođe, previše je strmo, litica. Ja kažem, dobro. Uh-huh. I moj unutrašnji ja, ono, se ovoliko raduje i skače, kaže, idemo tamo sigurno. Tako da svaki put to uradim i svaki put odem. I kad mi neko kaže, čega se najviše plaši na svojim snimanjima? Sebe. Da. Obično mi kažu, da li se plaši životinje? Da, ne, ja idem ka životinjama da nađem ti divlje životinje, to mi već ne. Znači, najviše se plaši na sebe i unutrašnjih ja, koje mi uvek govori, treba da ideš napred, nema tu da se staje i da se radiš.